Nalazimo se u Södertaljevu, to je mestašce južno od Stokholma, nekih 30 km. To nije baš ni mestašce, veličine nekog osrednjeg gradića u Srbiji, na primer Kruševca, Kraljeva, Čačka, a i možda i veće po površini, svakako po broju stanovnika, tu nekad kažu 80 do 100 hiljada. Lepo, mirno, fino mestašce. Ovde smo, evo, kod spomenika, skulpture Kristine Sandberg, koja je živela od 1919. do 2009. Pošto ne razumem švedski, ne bih znao da prevedem. Ko hoće neka pročita. Sada smo na nekom prelepom trgu u Södertaljevu. Evo ovde je i neka crkva. Pretpostavljam da je to protestantska crkva, pošto su Šveđani najvećim delom stanovništva hrišćani i protestanti. Lepo izgleda. Sve je ovde lepo, uredno, kao pod konac. Lepe zgradice, lepe fasade. Ima starih, ima novih. Čisto je. Uredno. I nekako sve mirno, opušteno. Ima saobraćaj, ima ljudi, ali nikako nešto užurbano, nervozno. A ovo je hotel u Södertaljevu, gde smo smešteni. Šveđani kažu Södertalje, a naši ljudi kažu Södertelje. Evo, došao je naš drug da nas uzme, malo da se šetamo još po gradu. Vidite, ovde je neka prodavničica, vrlo interesantno, u gradu ima, u gradiću ovom ima nekoliko tih takvih, u kojima se prodaje samo rasveta božićna, novogodišnja, ukrasi i slično. A evo ovde je kip, mali spomenik, fontana, naravno koja, eto, sada zimi ne radi, nema vode. Interesantan je jer verovatno ima neko značenje, nismo se raspitali. Evo ovde što bi mi rekli, neki heklani mali komadić, neka kravata na ovom kipu. Sigurno ima neko značenje, sad šta, možda nešto kao ono u Veroni, Julija, ko već. Inače, svi ovi manji trgovi imaju vrlo interesantno ovo zelenilo. Naravno, Švedska je, sever je zimzeleno. Vidite kako su to prelepe boje. Zimzelene, male četinare, male grmove. Sve je vrlo lepo, interesantno, simpatično, lepo upakovano.
mirno. I dalje smo u Sudertalju. Evo vidite, opet smo tu kraj neke vode. Jezerce, kanal, ko bi znao. Cijela Švedska je prepuna voda, stajećih, tekućih. Zaista divno. U pozadini opet neke lepe zgradice, zimzelena šuma. A evo ovdje i patkica. A evo su i guskice. Majmun koji snima? Ne, ja sam gorila. Ja tebi guskicu, ti meni majmun, a? Da. A, ništa ti sad ne vredi. O, dupli snimak. Ovo su patke, ove druge vlade. Šta? Obe su... Nisu isto. Zelenoglavi su patke, a ove druge su isto patke. Moguće da su, isto su patke, a sad neki Moguće su... muško žensko. Pa i to je moguće, ali zaista u životinji se ne razumijem mnogo, više sam za biljke. Može da bude i to, a može da bude i druga sorta. Ajde vidim, ajde zovete koliko ima muški, koliko ženski. Muški su obično lepši. I možda se desi da su zelenoglave Što niški. su muški lepši? Pa nekako je... Jasna, hoćeš da platiš kaznu? Plaća se kazna za to. Hrani. A ti znaš da... Samo su kockani, šta im radim? Igram se s njima. I to ne vidiš lepo. Vidiš ove ženski, one su malo lepše, ovi muški. Evo ti golub. Gde ćeš ti? Gde ćeš ti, gde ćeš? Ovo je žensko 100%. Evo sad ćemo da čujemo neku priču u crkve ove, da? Pričam onima koji me gledaju, a ne čuju. Pričam onima koji me slučaju, a ne vide. Šalo na stranu. U 17. vijeku su Rusi bili došli do Sretelje i okupirali bili Sretelje. I hteli su da im zapale ovu protestantsku crkvu. Međutim, tu se našao jedan švedski oficir koji je predložio, ako bude sa puškom pogodio petla gore na vrhu, moraš da uveličam sad ovaj ovdje. Aj ti. Evo ga gore na vrhu. Dobro, sad ćemo da ga vidimo. Evo ga gore na vrhu, da. Ako ga bude pogodio, onda neće da ne zabava. I tako je bilo. Rusi su prihvatili opkladu. I on je pogodio onog petla. I kažu da ima gore rupa na petlu negdje, odakle znam gdje je na repu, ispod repa ili... Eto, čuli ste jednu priču od meštanina Sudertalja. Inventara. Endemskog, retke sorte. To nešto interesantno da čujete na kanalu Plodovi prirode. Je!